Zdravo svima! Ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Danas, spilling the tea, samo što ja pijem kafu, pričamo o najgorim tajnama 2023. godine. I mogu da vam kažem da sam malo prije išla kroz vaše komentare da ja ne znam šta vi ljudi radite. Anđela će da se... Šok. Ja ne znam ni jednu tajnu, ni jedan spilling the tea, kad se tako kaže. Da. Ali ja samo mogu da vam kažem da ovo pravi spilling the tea jer ja pijem tea. Tako da, neko nam još pravi društvo, sad ću vam pokazati. Da, imamo gosta u ovom videu. Kole! Uđu. Ovo je naš Kole. Ćao. Vi ste Koleta videli odavno, inače on je ovdje kod nas zato što ga pustili malo se šeta po kuću, ali moramo da ga pazimo, da nam ne ode negdje, da ga izgubimo, pošto je... Malecan. Ne znam. Tako mi čudno zvuči malecan. Uglavnom, hajde da krenemo sa vašim lažima. Ova. Slušam. Ovo prvo mi je bilo slatko. Sviđa mi se brat od mog muža, mislim da se ja njemu sviđam. Molim, to ti je bilo slatko. Brat od muža. A brat od mog muža? Ja sam mislila od sestrinog muža. Pa kao dva vrata i dve sestre. Oma ga! Oma ga, ja sam totalno pogrešno... A ja šokirala da je bilo ti zlo. Ne, pogrešno u glavi ovo pročitala. Sviđa mi se brat od mog muža. Evo, ja ću da se šokiram ovdje. Ja sam očigledno pogrešno pročitala neke stvari. Ok. Jo, ovo mi baš užas. Ne znam sad. Šta da prokomentarišem, iskreno nisam očekivala. Ja sam da kažem, to je slatko, dva brata, ne sestre, ali... Ne, strašno. Ne, ovo je... Beži iz te familije odmah, mislim, nije ovo za tebe. Da, pravi kaos. Prevarila sam dečka, ali niko ne zna. Bilo je 100 ovako. Kako, niko ne zna, to je dobro. Čuti, nemoj da niko zazna. A što gledaš u Aleksu? Strašno. Ne vidim te tačno dobro po vaše lokoti, tačno na centar lice, ja ne vidim može dvoj pac. Smesi ovako rad. Ova sljedeća laž, mislim da je laž pola ovog sveta u 2023. godini je krenut će redovnu teretanu. Ali to je laž, nije tajna nego... Mislim da smo svi to u nekom trenutku rekli ove godine i vjerovatno više od 50% nas nije ispoštovalo. E, ovo je malo haos. Moja najbolja drugarica je u vezi sa mojim ocem i ne znam šta da radim. A to sam više puta čula. Drugarica ima 15, on 48. Molim? E, to je pedofil. Pedofil? Šta bi ja tebi rekla da uradiš u ovoj situaciji? Ja nemam pojma. A dobro, vole ljudi takve razlike. Anđela, zamisli tu situaciju da saznaš da je tvoja najbolja drugarica. Šta da kažeš, šta da uradiš? Dobro, saznali smo mi neke mnogo gore stvari. Dobro, ali realno mislim ovo je malo katastrofa, ne znam. Jel tvoj otac ima ženu ili ne? Mislim i da nema ovoj katastrofa. Ajde dalje, ne mogu to da slušam, baš mi to baš previše. Ajde da je 18... Razlik između njih, pa i okej. Ali... Otišla sam u drugu državu kod dečka, a mojima sam rekla da idem u Beograd kod drugarice. Znaš da moja drugarica tu radila? Gde mi, ko ti to napisao? Nije, nego uopće. Sam ne moja drugarica, drugarica od moje drugarice. OMG. Ovo kaže. Pa znaš je. Ozbiljno? Da. Otišla u, rekla valjda roditelji, pošto ona studira u Beogradu i rekla kao roditeljima da je u Beogradu. I otišla u Beč. A znaš što si rekla koji da? Pa dobro, ne znaju. Pa ne znam, mislim, meni ovo, ja nikada ne mogla da odem u drugu državu da mami ne kažem. Da kažem kao, idem do drugog grada. Ite, kako bi mogla da ti mama ništa ne dozvoljava i da nešto baš hoćeš i da imaš prilike da slažeš? Da, zato ja smatram da uopšte roditelji nema potrebe da budu previše strogi, jer se u tim trenucima dešavaju takve laži, jer kad te puštaju što bi je lago. Tačno. Ovo mi je fuj, svaki drugi ili treći dan ne operam zube. Da.
ova tvoja tajna je malo nehigijenska. Tako da izvoli idi opere zubi za sekunde. Ja, uzela sam sestri novi iPhone 14 da bih se slikala i slučajno sam ga ostavila na radijatoru. Niko ne zna da sam ga pokvarila. Šta se, pa skuva se, šta da, se... Da, pa pregrejao se i crko, verovatno. Niko ne zna da sam ga ja pokvarila, pišite. Trebalo bi da kažeš. Ne, zašto da kaže? Znači, znači da ja šta je tvoj telefon da ti ga pokvarim? Pa ja bi te ubila kad bi mi rekla da si ti ovako bi bar mislila živela u nekom drugom svetu. Jer ja sam mnogo poštena zapravo. A Đela Veljko će ti baci u velo cveće. Pa neka baci. Pa nije to, briša više. Da. ne znam, ja bi rekla. Ti ne bi meni rekla da kad bi pokvarila moj telefon. Ne, nema šanse. Dobro, što? Znam ako mi se magično pokvari telefon. Sad, pa nema, ne mora to da znači kad ja diram tvoj telefon. Ajde malo, dobro, ti. Dobro, sad više ne. Ti. Ja sam stvarno spiring da ti stvarno... Prozlazi ga. Da. Ja. Bila sam u bolnici, jer mi udario auto i nikom nisam rekla. Eto, ne, to laž. Ajde, bre, ne izmišljajte. Nema šanse. Otko znaš da nema šanse? Pa da, ako je mala, nema šanse. Ako kaže da je mala? Ako je starija, potpuno gleda. Ali nije kao bila velika povreda. Ne znam, što ovako neku stvar ne bi nikom rekla, ako nisi ti krila što se udari auto, ne znaš što. Pa je kriva jer nije pazila. Mislim, ako je to razlog, ako... Pa krivi ako istrčeš na ulicu, a ne gledaš levo desno i udari te auto. Ne može auto da, zamisli ti do... I u toj situaciji je auto kriva, znaš? Da, ali, realno, ko je kriv? Dobro, realno je kriva osoba koja je istračala. Znaš da je meni to uvijek bio stres? Mislim, neko hoće se ubije i skočiti pred tvoje auto i ti onda ideš u zatvor, si ubio neko. Strašno. Aj da. To je sebično. Moja drugarica, ne, ovo sam pročitala. Bila sam u tajnoj vezi s bratom od tetke. Fuj! Incest. Zamisli, ko ti je Veljko? Aaaa, bljaka, žalim se! Fuj! Kako bi Veljko si pogledala? Si bazna! Pa, ljudi, šta nije u redu s vašim... Pa vi se samo da zamisli. Šta nije u redu s vašim mozgovima? Šta nije u redu s vašim mozgovima? Zamolila bih da mi objasnila. Ja, znaš, ja od šoka ne znam kako da reagujem. Šta da kažem na ovakve gadosti? Ajde. Ne znam, stvarno. Imam 16 godina i spala sam sa dečkom od moje najbolje drugarice. Pa je dobro, to zdržava. Mislim, ružno je, ali nije kao nešto... Zašto si to uradila? Nešto specijalno, ali uvijek se pitam. Ima toliko momaka, što nisi izabrala neko. Ajde, mogu da razumemo ovo neke druge situacije, ali ti da imaš najbolju drugaricu, ako je to stvarno tvoja najbolja drugarica... Da, to nikad ne bi radila. Odakle, kako možeš? Ajde, to baš nije fair. Prvo, u kojoj ste situaciji vas dvoje naši sami, osim ako nije bilo prethodno dogovoreno, meni to upravo nije jasno. To nije sigurno slučajno u nekoj situaciji sama sa dečkom Ana. A šta bi bilo kad bi bila? Ništa, ali razumeš, prvo ne znam kako bi se našla u toj situaciji. Pa možeš da se sretneš u gradu bilo gde, ali razumeš, da se nađeš sama u stanu negde. Pa to ti kažem. To je mu sve morao da bude isplanirano. Pa to pričam. Užas. Imam 13 godina i trudna sam, niko ne zna. E, moja ti. Moraš nekom da kažeš. Rano si počela, pa da mora ni da kaže, vidjet će se. Da li mora da kaže, bolje da ona kaže nego da... Razumeš, možeš tako nešto krije, prvo mora da ide kod lekara. Mislim, njen stres. Ona je, ima 13 godina, mora neko drugi da je vodi kod lekara. Razumeš? Mora da kaže. Da, dešava se, ja sam baš gledala po YouTube, ima dosta. Ima dosta, pogotovo u Americi, teen pregnancy kao. Pa i na Francu, da. Pa zato što, ali, vidite, tu dolazimo do toga da se previše rano stupa u neke odnose gde ti nisi ni upućen dovoljno o svim stvarima koje treba da znaš i onda kao, mislim, odakle devojčice 13 godina potreba da sad spavala dečkom? Ne razumem. Anđela, nismo čuvali koleta. Pa dobro, nađe, neće se izgubit će ga nađemo, šta ti je? Jede jel, jede kablove od jelke. Ne lupa. Jede, sinoć je jeo, tri puta sam... Moli mi će da ga udari struja. Pa ti kažem, gde je kole? Aca, Aca, gde je kole? Pa pogledaj oko sobe. Pa Kolenice, može se popeo da spava. Gde kole? Jel ga vidite? A vidi neko koleta? Otišao na kafu. A vidite koleta? A nije ovdje? Ne. Anđela, gde nam je kornjača?
Bože. Napišu. Nepitno. Ajde će ga nađemo posle. Ajde. Da čujem. A, sledeće. Da, rekao si kako se prerano stupa. Da. I to znači meni nije normalno. Isto tako mi je bez veze kada, znaš, mnoge devojke su u fazonu, ajde da spavaju s dečkom samo zato što su sve njihove drugarice ili ajde zato što kao vreme je, imaju ne znam ja koliko godina. Ne. Uopšte, vreme kad vi hoćete i s kim vi hoćete, ne treba da se zajebete. Tako je. Skrivala sam da sam bila verena. E, pa dobro. To je žalost. Ali nije napisala zašto. Da li iz nekog straha, da li zato što... Se roditelji ne... Pa zato što se roditelji pa, ne slažu. Zato što je previše možda mlada, zato što... Evo, postoje različite. Neki roditelji hoće da prvo završi školu. Da, znači, previše... Mislim, donekle je normalno da se negde umiješaju, da imaju neki svoj stav i mišljenje, ali ne treba ni previše da se miješaju u život svojih... Pa zar nije? Neki ljudi tako ostanu za uvek sami, je da? Zato što mi se roditelji miješaju. Služaj, evo, bivši izmislio da smo rođaci kao razlog prekida. Molim? Kao, ne možemo budemo zajedno, mi smo rođaci. Molim? E, a ovo... udala sam se sa 16 godina, a cijela familija mog dečka misli da imam 19. E, a moram da vam priznam da... Znate Mihajlovu mamu? E pa ona, kada... Ona je bila nekoliko godina mlađa od Mihajlovog tate i... Slagali se za godinu. Kada je došla prvi put da upozna babu i dedu, ona im je rekla jedne godine sutradan, im je rekla druge godine i onda je baba komentarisala kako... Ne, sljedeće godine im je rekla, ti se rekao sutradan. Da, sljedeće godine im je rekla... Tipa, ako je danas rekla da ima 17 za godinu, dana je rekla da ima 16. I onda je baba rekla, ja mislim da godinu napred, a ne unazad. I onda su tako otkrili da je ona zapravo... Slagala za 4 ili 5 godina bila mlađa. Tako nešto, nije. Izdala nas kamera. Izdao nas brat. Ženicu. Nije najbati. Uglavnom, to bi bilo to za tajne 2023. Da li ti nađi imaš neku tajnu? Ove godine? Da. Pa ove godine ne. Ne znam, ne imam neku tajnu. Pa možda, malo. Malo imaš. Nemam. Malo imaš. Nemam. Imaš. Nemam. Ti je li imaš neku tajnu? Čekaj da se sjetim od početka ove godine. Imam za prethodne godine tajne u zone. Pa nija. Ima nešto što nismo rekli. Ima iskrene. Pa da. Imamo neke pitanja na koje vam ne odgovaramo, a sad neku tajnu. Da, kao tajnu. Kao što niko ne zna, ne. I što mnogi ne znaju, ne. Jer uglavnom svi kao znaju. Tako je. I svi... To je to. I to bi bilo to za ovaj video, ljudi. Ako vam se dopao like, a vidimo se u... sutrašnji video, vlog vas sam. I pišite nam neke tajne ovde, ako neko želi. Tako je. Ali ne može, neće biti anonimno. Neke tajne koje ste čuli. Od drugarice. Ajde, čao!